Doktorka, nije prvi put da se srećemo i razgovaramo o ovoj temi, o vakcinama, o vakcinaciji dece. Imamo i nedelju imunizacije kada se posebna pažnja posveti vakcinaciji, ali čini se da je u poslednje vreme, da li era interneta, da li preveliko interesovanje roditelja koje nije bilo manje ni prethodnih godina kada toliko nismo imali svega na dohvat ruke, ali čini se da se poslednjih godina mnogo više razmenjuju iskustva između roditelja, pa su malo više počeli da čitaju, pa su se možda u tom čitanju malo i pogubili, ali su rezultati zaista alarmantni. Ako mi moramo da dobijemo apel od Ministarstva zdravlja da je vakcinacija neophodna, ako smo počeli da se dovodimo u situaciju da prilikom upisa u vrtić dete bude odbijeno jer nije vakcinisano, gde se nalazimo? Šta je problem? I ajmo da još jednom predstavimo roditeljima vakcinaciju. Ne radi se to od juče. Drago mi je da ste potegli pitanje vakcinacije ili imunizacije kao jedan od problema koji nas prati već možda 2-3 godine unazad. A inače, vakcinacija se radi decenijama unazad i poznato je da zahvaljujući redovnoj imunizaciji ili ti vakcinaciji su mnoge bolesti iskorenjene. To su mahom bolesti, zarazne bolesti, virusne ili bakterijske, koje dovode do veoma teškog opšteg stanja kada neko dete od njih oboli i koje daju za posledicu, znači, neko doživotno oštećenje ili imaju visoku stopu smrtnosti kod oboljevanja. Zahvaljujući redovnoj vakcinaciji, za koju se kaže da je uspešna ako je 95% populacije zaštićeno, i mi smo imali do ove godine i više nego 95% zaštićene dece, ove godine taj procenat pada. Zahvaljujući visokom obuhvatu, odnosno visokom procentu zaštićene dece, mi unazad nekoliko decenija nismo ni imali epidemije, niti malih boginja, niti rubeole, niti zaušaka, kao ni difterije, tetanusa, dečje paralize i svih ovih drugih vakcinabilnih bolesti. Zahvaljujući tome nismo imali ni problem smrtnog nekog ishoda kod oboljevanja, jer je bilo u 2-3 navrata manjih epidemija u Srbiji, mahom u Vojvodini, jedne godine u Nišu i u Beloj Palanci se pojavile, i to su mahom importovane iz okolnih zemalja, znači iz Hercegovine, Bosne ili sa Kosova. I još uvijek je taj kolektivni imunitet u našoj naciji dosta visok, tako da nije bilo masovnog oboljevanja. Međutim, to su bolesti koje su vrlo kontagiozne, koje se tako brzo šire i kada dođemo u situaciju da veliki broj dece je nezaštićen, kao što su deca uzrasta do 13. meseca koja nisu zaštićena od morbila ili rubeole ili zauški, i plus tome kada dodate onih 20% sada već nevakcinisanih i starih uzrasta, onda već imate sasvim dobru, znači, podlogu gde može da bukne neka epidemija. Da još jednom podsetim da je vakcinacija jedini način da se na veštački način zaštitimo od pojedinih bolesti. Prirodni način zaštite je da se od nečega razbolimo, da taj infekt u našem organizmu, ako ga preživimo, stvori antitela koje su doživotne, i to je taj prirodni, znači, imunitet koji mi stvaramo za određenu bolest,
ovo je veštačkim putem ubačen u organizam. Ili živi oslabljeni mikroorganizam, ili toksini koje produkuju neki mikroorganizmi, i to je antigen na koji naše telo reaguje stvarajući antitela, odnosno stvarajući imunitet za tu bolest. Pošto je to sad veštački imunitet na ovakav način stvoren, on ne može da bude doživotni, zato se pojedine vakcine, znači, moraju da daju u tri doze sa revakcinacijom posle godinu dana. To je način da se organizam, znači, podseti da ponovo stvori dodatna antitela koja bi produžila vreme kada je organizam zaštićen od neke bolesti. Zato se difterija, tetanus, veliki kašalj, dečija paraliza, znači, daju u tri doze sa dve pa čak i tri revakcinacije do uzrasta od 14 godina. A male boginje se takođe parotit daje u 13. mesecu, pa se daje pri upisu u prvi razred ponovo revakcina, zato što posle tih 6-7 godina već nema dovoljno antitela u organizmu da bi se organizam branio, znači on će možda oboleti u nekoj blažoj formi, ali će možda oboleti, i onda je zato doneta odluka, znači, na državnom nivou da se vakcina za MMR, za male boginje, rubeolu i zauške ponovi u sedmoj godini pri upisu u prvi razred. Ranijih godina je to bilo, recimo, u šestom razredu je bila revakcina, ali kad su se događale ove mini epidemije po Srbiji, ispostavilo se da su neka deca u desetoj godini obolela. Znači, već u desetoj godini nije bilo dovoljno antitela, iako su bila vakcinisana, nije bilo dovoljno antitela da ih zaštite. Jesu to bili blaži neki oblici koji su lako prošli, ali su se desili. Drugo, nisu svi organizmi ljudski jednako sposobni da stvaraju imunitet. Tako da i na vakcinu će deca različito da reaguju u smislu stvaranja količine tog zaštitnog materijala protiv tih bolesti i dužine koliko će moći da se štite od toga. Tako da su to sve elementi koji ukazuju na to da neke vakcine treba ponavljati, neke vakcine je dovoljno dati u uzrastu kad se očekuje najveće oboljevanje te dece, znači veliki kašalj se najčešće, ali i u najtežim oblicima, leži do nekih 5 godina. Zato se vakcina za pertusis, odnosno veliki kašalj, i daje do 5 punih godina, posle toga se ne daje jer se smatra da se deca prokuže tokom tih 5 godina života. Znači, dođu u kontakt sa klicom, ali ona ne izazove oboljevanje, nego ona, to je to da se prokuže, znači ona pomalo stvore antitela i onda ne obole. A posle 5 godina već i ne oboljevaju jer imaju dovoljan titar antitela. U našoj državi, kao i u svim državama i Evropi i sveta, država propisuje kalendar vakcinacije svake godine, što ima veze sa trenutnim stanjem na terenu, znači kakva je epidemiološka situacija i na osnovu toga protiv kojih bolesti treba decu vakcinisati, pa i u kom uzrastu se daje. Mahom se svuda u svetu vakcina daje kao peto ili šesto valentna, negde ima i osmo valentne, znači za 7-8 bolesti jedan ubod špricem sadrži u vakcini antigene. Kod nas je država počela da nabavlja pentaksin, znači sa pet komponenti, za pet bolesti od prošle, preprošle godine, tako da ga više roditelji ne kupuju nego ga mi imamo, a ove druge vakcine za dečju paralizu i za male boginje, zauške i rubeole takođe primaju po kalendaru imunizacije.
Naš kalendar predviđa da se započne imunizacija još posle rođenja, znači drugog, trećeg dana posle rođenja. Pri otpustu bebe iz porodilišta, beba prima BCG, znači vakcinu za tuberkulozu koja se daje u levo rame i ona obično počne da reaguje posle 2-3 nedelje na mestu aplikacije, stvarajući jednu gnojanicu, da tako kažem, kao mali čirić koji može i da procuri, ali važno je da se na tom mestu stvori doživotni ožiljak kao znak da je dete vakcinisano. Vakcina koju takođe prima odmah posle rođenja je za hepatitis B, to je ta nulta doza, i ona se nastavlja posle mesec i posle 6 meseci kroz službu dečijeg dispanzera. Ostale vakcine počinju sa 2 navršena meseca, ako je beba zdrava, znači ako nema nekih kontraindikacija za vakcinaciju. Sa 2 meseca se počinje sa pentaksim vakcinom, to je ta vakcina koja znači u sebi sadrži 5 komponente za 5 bolesti i ona je manje reaktogena u odnosu na one vakcine koje smo mi ranije davali, kao što su DTPR ili DTP i polio, zato što su 2 komponente koje su jako reaktogene bile u našim vakcinama ovde inaktivisane, znači u neku ruku su umrtvljene i zato ta vakcina ne ide sa visokim temperaturama kod dece. A počinje se sa 2 meseca, daje se u 3 doze i nakon godinu dana se daje revakcina. I to bi bila zaštita za difteriju, tetanus, veliki kašalj, hemofilus influence, klicu koja dovodi do epiglotita ili meningita, ako obolimo. I znači, zaštita se smatra kompletnom za decu do 5 godina sa ove 3 doze plus 1 revakcina godinu dana nakon zadnje vakcine. Iz tog perioda počinje pad antitela za difteriju, tetanus i dečju paralizu, pa se deci prilikom upisa u prvi razred osnovne škole, odnosno u 7. godini života, daje revakcina za difteriju, tetanus i dečju paralizu. I naredna revakcina je u 7. razredu, najkasnije do 15. godine života, i to je poslednja vakcina koju deca primaju. Ona takođe sadrži, znači, difteriju, tetanus i dečju paralizu. Mi trenutno nemamo oralnu polio vakcinu za dečju paralizu, nemamo je već par meseci, tako da malo kasnimo sa tim, ali zato imamo ove druge koje mogu da idu kod sve druge dece. I obavezna vakcina za MMR, to je ta, ajde da kažemo, trenutno ovako ozloglašena vakcina koja navodno daje neka razboljevanja dece poput autizma ili tako nekih drugih bolesti. Vakcina koja sadrži, znači, 3 komponente, to je živa vakcina, male boginje ili morbile, rubeole i mumps ili zauške. Kod nas se daje u 13. mesecu života, u nekim državama Evrope sa 9 meseci se daje prvi put, a revakcina je kod nas u 7. godini života. U Evropi imamo zemlje koje daju posle godinu dana revakcinu, pa opet, znači, prilikom upisa u školu. Naš kalendar vakcinacije je ovakav, primeren je našem, kažem, našoj situaciji na terenu epidemiološkoj, i ta vakcina može da da reakciju posle 5. dana od primanja, pa do nekog 12. eventualno 15. dana nakon vakcinacije, u vidu blago povišene temperature, ospe po telu ili otoka zaušne žlezde. Znači, može sa simptomatologijom da imitira sve ove 3 bolesti u nekom blagom obliku.
Ako se to pojavi, to je samo znak da organizam lepo reaguje i da će stvoriti antitela dovoljno kao zaštitu od ovih bolesti. Ono zbog čega ste došli i što vas jako interesuje, a to je to što naši roditelji sad počinju da čitaju mnogo po internetu, svega i svačega ima. Ja se slažem, nisu sva deca jednako otporna, niti su sva deca imunološki jednaka, da mogu jednako da odreaguju kako na infekciju, tako i na vakcinaciju. Znači, mi otprilike u prvim mesecima života ne možemo odmah na osnovu naših sistematskih i običnih pregleda da utvrdimo da li je dete imunodeficijentno rođeno. Takva deca spadaju u decu sa trajnim, znači, kontraindikacijama za vakcinaciju, jer njihov imunološki sistem ne reaguje kako treba i ta deca mogu da imaju i itekakve posledice ako prime pogotovo živu vakcinu. To je izuzetno mali broj dece i takva deca se, znači, oslobađaju vakcinacije. Kao što se oslobađaju vakcinacije i neka deca koja imaju neurološka ekspanzivna oboljenja, ali za oslobađanje trajno je zadužena komisija. Znači, kad izabrani pedijatar pošalje takvo dete, komisija gde je pedijatar, neurolog i imunolog odlučuje da li dete sme ili ne da se vakciniše i kojom vakcinom nadalje može da se zaštiti. Tako da ova dilema koja se javlja kod roditelja, a imam utisak i da jedan broj lekara malo doprinosi tome da u tim razmišljanjima ide dotle da kaže jeste, MMR je kriv za to i to. Ja bih voljela da se to dokaže, pa da onda stvarno imamo činjenično stanje. Pominje se najčešće autizam. Ja iz mog iskustva, a radim 37 godina, i u poslednjih par godina od kad je krenula ova antikampanja za imunizaciju, imam troje dece sa autizmom gde nisam dozvolila da se vakcinišu MMR vakcinom, jer su to ili bili roditelji koji su još u uzrastu bebe od 6 meseci počeli sa pričama jao šta ćemo kad treba, mi ne bismo, plašimo se i tako dalje. Ispostavilo se da se tu već nazirala dijagnoza još pre nego je trebalo detetu dati MMR i ta deca nisu primila MMR, ali su dobila u drugoj ili trećoj godini života dijagnozu autizma. Prema tome, to ide u prilog ove priče. Nije mi jasno zašto se vodi ta kampanja, jer kad bi lekari verovali u tako nešto, oni prvo svoje deci ne bi dali. A ja koliko znam, sva deca, pedijatara i uopšte lekara su skoro zaštićena protiv svih bolesti. Ako je nešto sumnjivo da će izazvati možda neku reakciju, onda treba dete posmatrati i neurološki i uopšte imunološki, videti o kakvom se detetu radi i ako postoji sumnja da će ono možda na neku od vakcina ili eto baš na MMR vakcinu da odreaguje drugačije nego što očekujemo, treba mu pustiti jedan period da se dete posmatra i da se vidi šta i kako će biti s njim. U suprotnom je velika šteta ne vakcinisati dete, jer treba izvagati šta je dobro u vakcinaciji, a šta je ono što nosi kao rizik ili opasnost vakcinacija sa sobom. Ako je kod vakcinisanja jedno, recimo, na 100.000 vakcinisane dece imalo neku komplikaciju, a komplikacije mogu da budu ili anafilaktički šok koji se događa još za vreme prijema vakcine i to najčešće na
substancu u kojoj je rastvoren antigen, ili ako se dogodi kao postvakcinalna reakcija nešto poput encefalita ili znači tih težih oboljenja, onda je to stvarno težak jedan problem za tu porodicu, ali ako je to pojava koja ide jedan na recimo 100.000 vakcinisanih do čak milion vakcinisane dece za polio, i ako imate na 1000 obolele dece od tih istih bolesti smrtnost od 10 do 15%, onda mislim da je stvarno beznačajno diskutovati o tome da li je vakcina korisna ili štetna. Korisna jeste, ali postoje deca koja ili se ne mogu odmah da prepoznaju da su imunološki deficijentna, koja će malo drugačije da odreaguju, možda čak i sa eto nekom komplikacijom, ali to je izuzetno retka pojava kod vakcinisane dece. Za razliku od komplikacija gde posle oboljevanja kod dečije paralize dete preživi, ali ostane znači u invalidskim kolicima za ceo život, ili posle ovih drugih bolesti ako preživi morbile pa dobije encefalitis, onda takođe ima neurološke traume za ceo život. O zauškama kod dečkića svi znamo da može da postanu sterilni posle toga. Tako da, treba, kažem, izvagati, i ja nikad nisam za to da pošto potom mora svako dete da se vakciniše. Treba vakcinisati svu decu, ali prema onome šta iz kartona lekar može da vidi, šta u razgovoru sa roditeljima vidi, ali bih apelovala na roditelje da malo više veruju svom izabranom lekaru, a manje da se zbunjuju čitajući na internetu ko je šta rekao i zbog čega je to tako. I na kraju, kada smo rekli da treba odložiti vakcinaciju u slučaju da je prisutna povišena telesna temperatura ili bilo koja druga komplikacija, može li se napraviti problem ako se previše odlaže vakcinacija? Vakcinacija se odlaže za sve akutne, za sva akutna stanja bolesti, znači sa temperaturom preko 38,5. Mi odlažemo vakcinaciju čak i kod dece koje imaju 37,6, 38, koje samo kijaju, baš iz te predostrožnosti da ne bude nekih komplikacija. A na drugoj strani, zato što naša vakcinacija radi kontinuirano cele godine, svih 5 radnih dana u nedelji i pre i popodne. Kad su se ranijih godina 80-ih radile kampanje, pa se onda u selo ide na po 3 ili 6 meseci da bi se dale vakcine, onda su te akutne kontraindikacije koje odlažu davanje vakcine svedene na onu meru kako ih je zakonodavac i propisao. Znači, samo akutna stanja, bolesna stanja sa temperaturom preko 38,5. A ne zato što dete malo kije ili slinavi ili zato što dete malo kašljuca. To nisu kontraindikacije za vakcinaciju, niti one mogu da utiču da vakcina izazove neko neželjeno dejstvo. A što se tiče ostalih, mi možemo da odlažemo vakcinu za izvesno vreme, ali to izvesno vreme mora da nas ograniči i time da znamo kakva nam je trenutno situacija epidemiološka na terenu. U Pirotu, u okolini i u zemlji Srbiji, ili će dete recimo da putuje u inostranstvo, u koju zemlju će da putuje, kakva je tamo epidemiološka situacija. Jer ako vi previše odlažete vakcinaciju, pa naiđe recimo taj virus malih boginja, rubeole, ili naiđe infekt difterije ili nečeg drugog, pa vam se dete razboli, onda ste vi kao lekar krivi. Ili roditelj koji nije doveo dete na vreme da se vakciniše, pa je sam po svom nahođenju odložio vakcinaciju.
Znači, vakcinacija se odlaže i lekar pri pregledu utvrđuje da li je dete za vakcinisanje ili treba da se odloži za izvestan period. I kaže, mnogo češće mi to radimo nego što bi trebalo, baš iz te predostrožnosti da slučajno ne dođe do neke neželjene reakcije kod vakcinacije.